Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru student je na prvom mjestu. Poruke mlađim kolegama ili onima koji tek treba da im se pridruže su jasne, jer su, kako kažu, studentima jasni ciljevi. Starije generacije studenata, kako kažu njihovi predstavnici, nastoje da im predstave šta ih to čeka, šta to nudi Internacionalni univerzitet, a nudi mnogo. U Sandžačkom jutru predstavljena je emisija i studentski mozaik uskoro s novim temama i nazivom. Planiram da bude sredom na Sandžak TV-u od 8 sati. Tako da, eto, ta emisija koju radimo ujedno je i radio emisija. Nekako su nam ciljevi zapravo sa toj emisijom, nama su ciljevi uvek isti na Internacionalnom univerzitetu, to jeste znanje. Da na neki način kroz tu emisiju, kroz te neke aktivnosti stičemo znanje i usavršavamo negde sebe. Menja se naziv, inače do sad je bilo Studentski kutak, menja se naziv, bit će to Riznica misli. Gde sam naziv negde mnogo govori. Koncept same emisije jeste da svaku emisiju zapravo imamo goste gde ćemo pričati o aktuelnim temama. Sve ono što se zapravo dešava i što je aktuelno, mi ćemo to pokušati na neki način da kroz našu emisiju zapravo predstavimo gledalcima i da govorimo o tome. Naravno, tu su, biće razni gosti, tako da to je jedno iznenađenje, nećemo otkrivati, a što se tiče samih gosti, ali biće to odlično. Internacionalni univerzitet pruža mnogo van nastavnih aktivnosti koje su i tekako bitne, samo zato da bi on student radio na sebi, pokušao da se pronađe u nekim drugim sferama koje možda nisu uopšte ili nisu usko vezane za njegovo usmerenje. I onda na taj način on treba da se aktivira. I zato je bitna ta aktivnost studenta koji će na taj način i nakon sticanja diplome nastaviti da reaguje.